Vanja, dobro jutro, pozdrav tebi i našim gledalcima, lepo si rekla, mi nalazimo se u Job Info centru, sa nama je Mira Zlatkov u ime konzorcijuma ZIP, Centra za mlade i Udruženja Osveženje, partnera na projektu Znanjem do posla, mi smo o tome i izveštavali, ovaj projekat je završen, čini mi se, u julu, a sad je u toku novi konkurs za nastavak ovog projekta, najpre Miri želimo dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Miro, najpre da damo mali osvrt na Znanjem do posla. Pirot je dakle bio uključen u ovaj projekat. Znamo da je bilo, čini mi se, 400 ljudi angažovanih na ovim obukama, da je bilo nekoliko oblasti i da je projekat uspešno završen. Pa tako je. Ja moram da naglasim da je Pirot imao tu sreću da bude izabran za jednog od 5 pilot gradova u kojima se realizuje ovaj projekat Znanjem do posla. To jeste zajednički projekat vlada Švajcarske i Srbije, koji je financiran od strane Švajcarske agencije za saradnju i razvoj i koji je u stvari pokrenut sa ciljem da poboljša položaj mladih na tržištu rada, a kroz razvoj onih veština koje poslodavci traže. U svakom od ovih 5 gradova projekat Znanjem do posla ima svog lokalnog partnera. U Pirotu to jeste konzorcijum koga čine Udruženje građana osveženje i ZIP centar za mlade. I mi smo negde na početku realizacije ovog projekta kao prvi rezultat naših aktivnosti imali upravo otvaranje ovog Job Info centra u kome se trenutno nalazimo. I ovde pokušavamo da mladim ljudima damo podršku u njihovom karijernom razvoju i u njihovom pozicioniranju na tržištu rada. Jedan od modela za poboljšanje njihovog položaja na tržištu rada i uopšte zapošljivosti mladih koji se pilotira putem ovog projekta jesu upravo ove obuke na radnom mestu. Da kažemo samo da su bile obuke u firmi D-Company, Pipres, Komunalcu, Rafaelu i Luminici, je li tako? Tako i Crveni krst u saradnji sa Centrum za socijalni rad za obuku za gerontodomaćice. Da kažemo, obuka je završena, oni su dobili certifikate, mi smo o tome također izveštavali. Imate li povratne informacije kakvi su, da kažemo, efekti u smislu zapošljavanja? Obuka je završena, negde juna meseca su završene sve obuke, dodeljeni su sertifikati kao što ste rekli i projekat ceo je protekao, da kažem, jako uspešno. O tome govori i to što su većina ovih mladih ljudi koji su prošli obuku u određenim kompanijama ostali da rade u ovim kompanijama, a oni koji to nisu svakako će na osnovu ovako tržišno konkurentnih stečenih znanja moći da se bolje pozicioniraju i zaposle u nekom narednom periodu. I sad je nastavak projekta, da kažemo, nova šansa, rekli smo malo pre na početku u samom uvodu, da je konkurs raspisan, sad se projekat zove drugačije, je li tako? Tako, na osnovu uspešno realizovanog prethodnog projekta krenulo se u drugu fazu, raspisan je drugi poziv pre nekoliko dana, zove se zaposleni po meri vašeg biznisa. Pozvani su svi poslodavci koji imaju potrebe za obučenom radnom snagom i žele da se uključe u ovakve projekte, da konkurišu. Rok za konkurisanje krajnji jeste 31. mart 2019. godine, međutim o pojedinačnim zahtevima će se odlučivati na mesečnom nivou. Ima li već, da kažemo, interesenata i poslodavaca, a ima li i onih mladih koji su bez posla? Pa interesovanje poslodavaca jeste veliko, moram da kažem, jer su svi oni povučeni ovim pozitivnim primjerom koji smo imali u prethodnom periodu. Kompanije su nam se javljale još tokom realizacije ovog prethodnog projekta, tako da neke saradnje smo već ostvarili, očekujemo neka nova partnerstva, javljaju se kako kompanije iz oblasti u kojima su već rađene obuke, tako i kompanije za neka potpuno nova zanimanja, tako da ćemo videti koji će krajnji ishod biti. Kakva je vaša procena, da kažemo, koje će oblasti biti ovoga puta zastupljene? Pa ono što svakako jeste interesantno i što se pokazalo kao traženo jesu neka zanimanja u mašinskom sektoru, takođe u tekstilnoj industriji, ali se javljaju interesovanja i u ugostiteljstvu i različitim uslužnim delatnostima. Rekli smo, rok je do 31. marta iduće godine, ovaj projekat će da traje, koliko sam vidio iz informacija, 4 meseca. Također će biti obuke, je li tako? Tako je.
Pa projekat će manje više biti u nekoj sličnoj formi kao što je bio i prošle godine. Sada je neki maksimalni rok koliko mogu da traju obuke 4 meseca. Moram da kažem da ovo kako je poziv poslodavcima, tako i mladim ljudima koji su u potrezi za poslom ili možda na ovakav način žele da stiču neke nove kompetencije za nova zanimanja, mogu da se prijave kod nas u Job Info Centar i samim tim uđu u bazu podataka, prođu te individualne razgovore sa našim karijernim savjetnicima, vidimo šta je to što oni možda žele, koje mogućnosti imaju i na neki način uspostavimo ravnotežu između toga i onoga što se traži na tržištu rada. I na kraju samo još jedno pitanje, koliko je ova saradnja sa ovim projektom Znanjem do posla važna za Pirot, odnosno za ceo naš grad i za smanjenje broja nezaposlenih? Ova saradnja je jako značajna i sam ovaj program obuke na radnom mestu pokazao se kao jedan program koji je zaista poželjan kod poslodavaca, a jako značajan za mlade ljude, pre svega zbog toga što mladima daju šansu da stiču neka znanja i veštine direktno u kompanijama, da postanu deo, da osete tu radnu atmosferu u određenim firmama, a isteknu to neko radno iskustvo, da nauče kako da komuniciraju sa zaposlenima, sa nadređenima, što će im biti značajno u pronalaženju posla, a sa druge strane poslodavci dobijaju radnike koji su trenirani upravo onako kako je to njima potrebno i imaju ona znanja koje poslodavci stavljaju pred svoje zaposlene kada ih primaju u svoju kompaniju. I samo jedna konstatacija, to je u stvari to na neki način i dualno obrazovanje. Tako je, ovaj program obuke na radnom mestu u stvari jeste učenje na radnom mestu sa elementima dualnog obrazovanja. Hvala što ste bili gost televizije Pirot. Vanja, eto, čuli smo podatke od Mire Zlatkov iz Job Info Centra, partnera na ovom projektu. Dakle, sledi znači nastavak. Ponovo će biti naš grad uključen u ovaj projekat, pošto je zaista, koliko smo čuli od naše sagovornice, Pirot uspešno položio, da kažemo, taj prvi ispit. Eto, sledi poziv poslodavcima i nezaposlenima da se jave u Job Info Centar. Krajnji rok za podnošenje prijave je 31. mart iduće godine. Eto, toliko ovoga jutra iz Job Info Centra u Pirotu. Odlično, Miro, odlično si bila.